Ljudi, sad sa ove tačke gledišta, je li ima neka stvar za koju vas je baš sramota kad ste došli kući, kad ste upalili, vjerojatno ste gledali na YouTube-u nešto, 100%, ili premontavali ili gledali, ili ne? Samo smiješne snimke nisam gledala. Što? Samo smiješne? Da. To šta ćeš najviše pamtiti? I te neke koje su mi fanovi slali i malo i tužnije, u smislu i naše trenutke i tako dalje. Pamtit ću, pa, sve. Mislimo, dobro. Sve, ali u svakom slučaju, sve je to bilo i sve ti lepi trenuci i ružni trenuci su, naučila sam nešto iz toga i normalno je to imati u životu i ne samo zadruzi. Zadruga je bila naš realan život u tom trenutku, pogotovo za mene i Slobodana koji smo tamo kao suprug i supruga. Tako da pamtit ću sve, ali trudit ću se da pamtim te smešne trenutke. Je li imaš neko ti je ostao najsmešniji kad nešto po čemu ćeš pamtiti i kao možda ili neki najgori ili kad ste izblamirala ili nešto? Da, pa to me zanima. To sam gledala sad skoro u nekom klipu kada sam sa Janjušem, kad smo bili, Janjuš, Ana Korić, ja kad smo bili u kuhinji, kada neko prdno, ne znam koje bi u pitanju. Pa između dvojice mogu da... Pa tako, da, vratno. Pa je Janjuševe komentarije i to mi je ostalo u sećanju, a ima milion. Stvarno lepi trenuci i svi ti ružni trenuci, naučila sam iz toga svašta i poznala sam samo sebe. Hvala. Luna, ti? Čega ćeš sećati najviše, neki trenutak, detalj? Samo onih lepih, stvarno, ima i dosta. Ima na snima koji mi je baš onako smiješan. To su ima kao kompilacija mojih lapsusa, što se tiče nekih pesama koje sam ja mislila da tako idu, u stvari ne idu. I ima snima kada Sloba i ja sedimo, ne znam, stolom i ja njemu pripričam događaj, pošto nije bio na žurci, da pripričam događaj kada je bila Vesna Zmijanac kada je pevala. Ja kažem, jao, kako je bilo dobro, svi stojimo, sedamo se, svi kreće pesma, kreće Vesna da peva. Gazi me, gazi, jako će lažu. I on kaže, ne ide tako pesma. I te snimak mi je to stvarno onako, ima kompilacije, nije samo to, ja sam dosta pesama tako grešila i imala svoju neku verziju. Tako da, stvarno, samo ih lepi trenutaka se sjećam, ovo ružno ima i ružnih i toga, to bi volila da mogu da izbrišim. One nervne slomove napade i to. Da, ali onih lepi se stvarno sjećam. Dobro, ja sam rekao, ja ne bio nikome u koži biti zatvoren, svako sa svojom pričom i sve što vuče u onom prostoru. Ja bi se na kraju vratno smuo sa žutom i pobegao i živeo negdje. Znači, ko zna šta bi bilo, tako da... Ličilo bi ti deca na Jacksona. Tačno. A šta je sa žutom? Žuta je kod Mikija. Jel' kod Mikija stigla? Prati me na Instagramu. Mi smo je stavili kad smo iznijeli na bus i napisali gdje je voz. Saznat ćemo šta je sa žutom. Teodora, isto pitanje za tebe, naravno Milan i Slobu. Šta ćeš pamtiti? Ne stidim se ničega, prvo to da odgovorim. Drugo, najviše ću pamtiti definitivno moju vezu sa Anđelom. Najviše gledam naše stranice, toliko lepih snimaka. Ja ne mogu da verujem kad vidim samu sebe kako je gledam u njega. Meni to zaista pravo. Tako da to. Lepo. Miljana? Ćao, kako si? Jesi okej? Evo Ognjena. Čega ćeš ti najviše sećati iz zadruge? Pa i lepi i ružni trenuci su sastavni deo života. Sećam se i lepih i ružnih, ali najviše ću se sećati... Sad misliš da li sam gledala klipove ili... Ovako šta je tebi ostalo u glavi ili ako si gledala klip, šta si zapamtila? Pa gledala sam uglavnom smešne klipove koji su pravili administratori Instagrama Miljana Kulić Star. I ja sam se smjela, ja ne verujem znači da sam to ja, kao da je neki cirkuzant. Znači ja ne mogu da prepoznam sebe na tim snimcima, ali dobro, ja sam spontana i sve se to dogodi spontano. A isto tako ću pamtiti Ognjene, ja ne znam šta se dešava. Lepi ljudi, izuzetno lepi ljudi, na TV-u ne izgledaju ništa posebno prosečno. Svi mi kažu da sam mnogo lepša uživo i kad pogledam neke svoje snimke, rekao, Bože, Gospode, na šta ja ličim na ovim snimcima. Ali dobro. Da, i ti si lepši uživo nego... Pa ja mislim da smo svi... Kamera dode 15 kilograma... Jesu i meni rekli tako da se ja odlučio da tužim televiziju. Da, i Ognjeni, ti si lepši uživo. Sam, ja ću tužim televiziju. Ali ima ljudi koji nisu toliko lepi uživo, na TV-u izgledaju kao španske glumice, kao ikone. Nego Ognjena, da se vratim, šta ću pamtiti? Pa pamtit ću ono kad sam ostala bez cigareta. Dobro. Kad sam lupala na kapiju.
kada sam bila pred nervnim slomom, mislim, nije pred nervnim slomom, pamtit ću ono kad sam uzela domestos, naravno, da bih manipulisala produkcijom, da bi ih zablašila na neki način, naravno, da to nikada... I taj tvoj klip je isto nemoguće. U životu to ne bih uradila. Kad Miljana hoće da izađe i traži rupe u Rajevskom vrtu da izađe, ide po imanju, traži rupu da prođe i onda ode da popije domestos da se ubije. To je ipak bilo što. A nož u ponoći? Da. I trenirala je žutog bila. Ne, nego sam krenula da isečem nešto, pošto mi se vezala, onda došla sam od lekara. Tako da ću pamtiti to. Naravno, to što se domestosa tiče, ja nisam psihički neuravnotežena osoba. To je mala manipulacija. Da bih malo zaplašila produkciju, jer sam mi trebala cigarete. Pa sam mislila da ću na taj način dobiti, ali nisam. Tako da ću pamtiti i to. Pamtit ću drvence, drvo mudrosti. Dobar dan, Miljana. Kako si? Tako da, tako da i drvo i sve za drugare pamtim. Neki su mi u lepom sećanju, neki u manje lepom, neki u ružnom, ali jednostavno i prostor mi nedostaje. Apsolutno sve, svaki delić i zadruge. Meni je memorija pamćenja odlična. Sve ću pamtiti i svega ću se rado sećati. Čestitam, aplauz Miljanu. Slobo, isto pitanje za tebe. Ja ću sreba. Ima ovo želje da me podsjeti ove, da. Dobro, da. Ima je trenutno kad si padao, kad si izvrtao nogu. Ja sam gledao, uglavnom smešne snimke, ti snimci. Da, sa žutom sam pao, kad su u njoj uši poletle gore, me i naočare na usta pale. Znači, gledao sam, nosto samo smešne snimke. Miljani sam, mislim da sam cijelu stranicu pregledao. Miljana Kulić star. Da, Miljana Kulić star. Također Jackson je imao mnogo isto tako nekih smešnih snimaka. Svi smo imali, ali stvarno pamtit ćemo. Na kraju sve te negativne stvari nekako izblede, ostaju samo te pozitivne. Nikom ništa ne zameram, sve pamtim po lepom. Svima želim sve najbolje i to je to. Dobro.